za malo da mi izgrize. Pročitaj, da li je najsmrtonosniji, da li je najotrovnija na svijetu? Znam, baš su opasni. Jedno u top 3 sigurno. Ali dijamantska neka, brate, sva onako kao neke krljuštima, ne do Boga. Da, ima trougastu glavu. Tajpa neki, ne znam kako se zvao, dijamantski tajpa. Znam. Baš ću sada vidim na Google. Piton. Da li ima ta? Ja mislim da je bio... Ne zove se možda tako, sad ću da vidim. Predava dečku nekom u Novom Sadu, pošto je išla na takmičenja Italija, ova je riba bolesna. Nemačka i Španija. I samo poklonila ga. A ima slika, brate, kad se njen čale zajebao s njime na stolu, on je bio kao hemijsk. I onda 5 metara je imao. Ali je... I dva smo ja i onaj pokojni Sloba izvukli taj teranijum napad. Evo što piše, Ana Nikolić hoće da kupi Stelinu kuću. Pogledaj ovo. Kakve su budale. Pogledaj što piše. A zamisli kako su bolesni. Da, nema ništa. Bože, Kad sam ja to pročitao, tu ima 2 dana. bolesnici, brate. Laku noć, momen, ljubim ti dušu. A što je tražio da... Daj, brate, Nema mili, ništa, da evo. se upoznamo već jednom. Woman of crime. Aleksandar Marković i ja, da li je to moj brat iz Amerike stigao? A, jeste, pa gde si bre, brate, nemate 100 godina, nema tebe, nema peleta, nema šiške, koji vam je kurac, kad mi je najteže u životu, jebe. Pa 9 ste natrpkali u životu. Ovo je brat moj, pogledaj, znaš ono što sam ti rekao, Aleksandar? Znam, ulađe kod mene par puta. On je pokido, tako je kao ti krenuo polako i onda, brate, evo ti Bojana kaže, australijski tajpan je najotrovnija zmija na svetu, a ja joj ovako nabio nos na nos, majku je jeben. Vajda mislio da mi je rođaka zbog ove drške od pištolja. A čekaj, brate, šta si rekao za kengure, kakvi su oni, brate? Beži bre, udara, nogama ripa. Gdje su veliki ovako? Molim, kako nisu jebote, do 3 metra idu i više. Oni boksuju. Beži, ma šta boksuju, džipaju jebote. Su on skoči i 5 metara iz mesta, ja mislim. Ma beži bre, onaj rep jebote, sedi na repu non stop. Da. Aleksandre, ljubi ti brat dušu, evo ga moj brat dušu. On dođe, ubije vas sve i ode. Nisu u Africi, najveća zmija je u Amazonu, anakonda. Zabeležena je 7,3 metara i preko 900 kila je bila teška. Tu nemaš odbrane. Ona uvati konja i u sekundi kad se obavi oko njega i kad se ispruži, sve mu smrvi kosti, brate. Zamisli to. Kako ti se tako ona lomi? Beži, bre. A to je sve u mišiću, brate. Sam je to u mišiću. No šta ti je, milion mišića ima, beži. Imam ja, imate na Facebooku gde držim to kraljevskog pitona koje je skoro 5 metara dugačak, ima jedno 300-400 kilo u njemu. Pričali ste o nekoj emisiji, ja ga jedva digo s ove strane. Koji bre, kakav umota čoveka, ona proguta ovoga aligatora jebot. Brate, to... Misli onu krljušt i one noge i onu čeljust jebot. A skazine ovako, bre. Ko bager jebot. Ne, ona marne prvo. I onda samo se navlači ko kurto na tebe. Gde si, brat moj Aleksandar došao? Došao moj Amerikanac, braćo moje. Karaža!
Čubela, ljubite Ja mislim brat. Krilo da ona ima stisak ovako buraz da može da smrvi šta hoće. Kobre da zadavi pitona, final tačas ti ludi jebote. To ne može ga zadavi slon jebote, sa onom surlom. Petko 7-4, ljubi brat. On je jeben. Garaže, Ne, ona kad uvati može smrvi šta hoćeš. garaža, Kubela, ljubi brat. Ubijamo, idemo, to. Se ne brukamo. To, Šta je ovo, Aleksandre. Šta je Aleksandre, počinjem kao ti, eto ga. Ne, imam i jednu belo-žutu da viš kakva je. Pa šta je ovo? To je na Tajlandu, krio sam, farbo sam kosu u plavo, pobegao sam na Tajland. Pucao sam u nekog policajca i mislio sam da je mrtav, brate, dobijem doživotni. Pobegnem iz Evrope, pobegnem prvo u Kinu, živeo sam u Sichuanu 6 meseci u Kini i onda pobegao gore za Tajland. U Kini si živio. Da, 6 meseci, brate, dovedu ti gejšu 13-14 godina, platiš 3 soma, nevina, nauči da kuva. Pita ovako mene posle 3 meseca, šta ti oće jede?